Nema boljeg mesta za prevenciju nasilja od škole, ali škola mora biti takva da i se deca raduju. Između ostalog i zbog toga što imaju dobre udžbenike. Oko toga je izbio spor između Ministarstva obrazovanja i izdavača. Ministarstvo se zalaže za knjige po kojima se ne piše, većina izdavača misli da je to pogrešno. A koliku će cenu zbog toga platiti roditelji i što je još gore deca, čućemo od Irine Ivić. Da sadržaj školskih knjiga ume da bude muka, najbolje znaju đaci. Ali udžbenici poslednjih godina više glavobolje zadaju onima koji ih pišu, odobravaju, izdaju i plaćaju. Nije prošlo dovoljno vremena da zaboravimo na prošlogodišnju pobunu stručnjaka, izdavača i roditelja zbog podele udžbenika na takozvane radne i neradne, a novi predlog Ministarstva prosvete o izmenama zakona o udžbenicima podigao je istu prašinu. Prosto mi ne vidimo razlog zašto se zakon menja. Znači, nije izvršena nekakva analiza, zakon je relativno nov. Prosto smo očekivali, kada su inicirane promene, da se uradi jedna analiza i da mi vidimo razloge zašto se to menja. Umesto toga, tvrde u Prosvetnom savetu, o predloženim izmenama saznali su tek kada je predlog osvanuo na sajtu Ministarstva prosvete, bez javne rasprave i bez mogućnosti da daju stručne sugestije. Ponovo se najviše kritikuje zvanična podela udžbenika na radne i neradne. U čemu je tu bio problem? Problem je samo u tome što su oni prošle godine prekršili zakon o udžbenicima i tražili su od izdavača da u roku od mesec dana cepaju udžbenike i dele ih na radni i neradni deo i to sada pokušavaju da ozakone. A protiv toga je apsolutno struka, jer to unazađuje kvalitet učenja kod dece. Pa mi nismo imali, bilo je pritužbi i tako dalje, međutim ništa to nije došlo do, kako bih vam rekla, izdavači nisu dobili svoju satisfakciju da smo mi prekršili zakon. Te tako ja neću opet da se mešam ni u rad pravosudnih organa, oni su rekli da zakon nije prekršen i to je to. Podela udžbenika na radne i neradne zapravo je podela na knjige po kojima se ne sme pisati i na radne sveske koje upravo tome služe. Takva podela pogoduje Ministarstvu prosvete koje sprovodi neefikasan projekat podele besplatnih udžbenika, čulo se na sednici Nacionalnog prosvetnog saveta. To ne odgovara ni nastavnicima, ni roditeljima koji bi možda radije izabrali knjige iz kojih se može aktivno učiti. A ta mogućnost se ovim predlogom zakona ukida. Predstavnici ministarstva pred kolegama nisu mnogo govorili, ali su narednih dana malo promenili spornu definiciju udžbenika. Mi smo se držali strogo onoga što pravila struke kažu, a to je definicija iz sadašnjeg zakona je sasvim zadovoljavajuća. Jedino što je u prvom stavu naglašeno da je udžbenik za višegodišnju upotrebu, što je opet u proevropskom smislu u redu. Izmenjen je zapravo prvobitni predlog izmene zakona. U prvoj verziji spornog člana 2 pisalo je da je udžbenik knjiga za višegodišnju upotrebu u koju se ništa ne upisuje, a da je za to predviđena radna sveska. U novoj verziji piše gotovo isto to. Iz udžbenika se uči, a u radnu svesku se piše. Forma je drugačija, suština je ista, tvrde izdavači dok ministarstvo to negira. Neko ne rešava stvari, nego pokušava da izmanipuliše i ovu javnost, i struku. Dakle, ništa nije promenjeno, to je malo našminkano. To zaista ne stoji, da se piše ili ne piše, time se nismo bavili. Uneli smo u predlog zakona to da je udžbenik knjiga iz koje se uči i namenjen višegodišnjoj upotrebi. Ako je u projektu besplatnih udžbenika, odnosno udžbenika koji će kupovati vlada, može biti višegodišnja. Ukoliko roditelji sami kupuju udžbenike, oni mogu biti i jednogodišnji. Ali roditelji o knjigama ne odlučuju sami. Izbor udžbenika je na nastavnicima. O nabavci obaveznih besplatnih brine država, a roditelji, hteli ne hteli, moraju da plaćaju udžbenike u koje se piše. Nismo mi u ministarstvu neko ko bira udžbenike, nego učitelji su ti koji biraju udžbenike. Zna se procedura kako se udžbenici, da kažem, prave, ko ih odobrava. Ministar je tu neko ko samo stavlja potpis. Ministarstvo se međutim i po pitanju biranja udžbenika izgleda predomislilo. Dodatni član 31a
Kaže da bi to bio zadatak vlade, u zavisnosti od količine novca u državnoj kasi. Samim tim će vlada propisivati uslove i kriterijume za nabavku tih udžbenika. Da će to biti samo jedna knjiga ili će to biti knjiga za učenika, radna sveska, zbirka zadataka. Ono čega se mi plašimo i što mislimo da jeste namera ovakvog brzinskog menjanja zakona je upravo ta da vlada može da kaže ja ću da kupim samo od ovog izdavača i samo udžbenike koji ne prelaze više od 100 strana, a to sa kvalitetom obrazovanja nema nikakve veze. Ali ima sa novcem. Dok slušamo optužbe da privatni izdavači žale zbog pada profita, još nema analize o efikasnosti trošenja državnih para i efektima projekta koji je napravljen zbog đaka i njihovog učenja. Roditeljima to ništa neće pomoći. Kupovaće radne sveske, kupovaće više praznih svezaka u koje će morati dete da prepisuje sa te zadatke iz knjige. Dakle, finansijski efekt, ja sam skoro ubeđena da je skoro nikakav, a školska torba će biti sve teža. A iskustvo pokazuje da se iz teške torbe teško uči. Konfuzija oko toga kakvi bi trebalo da budu udžbenici ne obećava da će biti jednostavniji i jasniji, što bi trebalo da bude jedini cilj promenjenog zakona. A loši udžbenici su najskuplji, makar bili i besplatni.